prijateljicu Danka se zove, tu u komšiluku, i baš se lepo ono družimo. Ono, čim je lep dan kad izađe sunce, mi odemo tu, ima puno kafića, sednemo negde, čeretamo, ona baš je zanimljiva onako žena i uvek se lepo provedemo, ali ima jednu manu, ono, mislim, dugo to nisam primećivala, ali onda počnem, ufiksiram, eto, a to je ovo. Kad dođe ovaj konobar da naplati račun, ona uvek kaže, jo, vidi, ja zaboravila novčanik, opet sam zaboravila, baš sam, a gde sam ga ono ostavio, sigurno sam, i onda priča o novčaniku, a ono, ili na primer, ovaj kaže, jo, kaže, ja imam samo ove eure, evo imam 50, pa vadi novčanik, evo imam 50 eura, kaže, ne znam da li će ovaj imati da mi vrati, ali neću dinare da mi vrati, samo eura. Da ima konobar u nekom kafiću da vraća od 50 eura kusur, kada ono kafa manje, i tako da. I svaki put tako, ja to nekako počnem da paranoišem, kako bi se ufiksiram, preko šta ona misli, ja svaki put platim račun. Pa na šta to liči, da ono na mene koristi? Ili, znate, kad čovjek ufiksira, pa razmišljam o tome uveče, pa razmišljam o tome ujutru. Ja jednog dana kažem, slušaj Danka, reku, kako ti to, reku, uvek zaboraviš novčanik ili ne možeš da platiš, imaš samo eure i tako dalje. Reku, što jednom ne uzmeš, pa ti platiš račun. Jao, kaže, pa što mi to nisi rekla? Jo, kaže, uopšte nisam bila svesna toga. Pa znaš, kaže, kako sam ja rasejana i tako dalje, i tako dalje. Kaže, ajde, molim te, kaže, ja te sutra vodim. Izvini se, ko, molim te, ja te sutra vodim na kafu, što god hoćeš, na piće, ako ćeš, možeš ti pojedeš nešto. Šta god, ja te vodim sutra. Kaže, dođi po mene, idemo. I ja dođem, mislim, stvarno sam pogrešila, stvarno čovjek kad nešto tako uobrazi, ja dođem ujutro po nju kad ona ono u bademantilu neočešljana još, nije se uopšte ni ustala, maltere, tek je ustala iz kreveta. Ja kažem, Danka, aman, pa smo se reko dogovorile da idemo da sednemo u kafić na kafu, ti vodiš. A ovaj kaže, pa naravno da ja vodim, kaže. Kaže, idemo kod ove Dragane na drugom spratu, ja te vodim. Znači, to je, znaš kako je zanimljiva žena, sve tračeve u gradu zna, ima da se smemo do sutra i odličnu kafu pravi. Ja kažem, dobro, tako smo bile kod Dragane, nema veze. Ali sam shvatila što narod kaže, to je neizlečevo. Ko ima zmiju u novčaniku, nema mu spasa. Da si ti nekad imao ovako nekog gosta koji nikada nije hteo da ti plati, nego uvek odlaže, odlaže, odlaže? Jel ti to mene seko ozbiljno pitaš sada? Ozbiljno, zato što, znaš šta, ove, dobro je. Znači, imam jednu drugaricu s kojom često izađem, neće za Boga miloga da plati, razumeš? Što kaže narod, ima zmiju u novčaniku. Eto, zato te pitam. Pa ajde, eto, kad me već pitaš, imam jedan takav slučaj, ozbiljan slučaj, seko, časna reč ti kažem, mislim, jedna divna osoba, onako prava gospođa, onako iz ugledne porodice, simpatična, pametna, obrazovana, kulturna, ma sve tip top, seko, apsolutno. Ja je vodim kao uglednog gosta, pišem sve u knjigu, ne pitam nikad, naš je ovo, ono, ali da plati, nikad. Jasno, ja neću da plati. Znači, postoje takvi slučaj. Eto.
Ma da, eto, vidiš, to nije tako baš tako retko. Zmija u novčaniku. A reci mi, ali si joj nekad obratio pažnju, si upozorio na to? Nisi, možda žena nije svesna, razumeš? Ma seku, kukao, plakao, klečao, molio, ma ja ne pomaže ništa. Ne, ni makac. Pa dobro, kukao si, ali što ne kažeš otvoreno? Kaži! Pa nekako mi je neprijatno, nemam pojma. Ne, Bože, stvarno... neprijatno, gluposti, neprijatno. Šta ima ti bude neprijatno? Misliš, stvarno treba da joj kažem baš u lice, onako... Treba da joj kažeš, treba, jer žena nekada... Čovjek nije svestan šta radi, razumeš? Dobro, dobro, ajde onda, evo. Pa dobro, seko, majka mu stara, hoćeš ti ikada platiti ovu crtu u ovoj knjižurini, razumeš? Koliko se toga nagomilalo, tih dugova i svega toga zajedno? Mene ovo tebe rečeš. Pitam, pa tebe pitam, pa da. Kelnerčino jedno, sram da te bude. Pa se tako razgovara sa mnom, sram da te bude. Sram, ti sa mnom razgovaraš o meni, pa znaš da je to sukob interesa? Sram te bilo. Još, ja sam stalni gost ovde, pa znaš da ću te prijavim gazdi? Dobre. Svaki dan dolazim, pare ostavljam ovde, sram da te bude. Znaš nešto? Bar da li nešto znaš, sad imam gosta ovde, fini glumac, Bule Gončić. Da li nešto znaš o Buledu? Pa ja sam odrastao na njegovim serijama, počeo Svarno. Kao dete glumac. Ajde, reci pa to. Pa je igrao, pa da primer, idem, da te ne gledam. Sa Pajom Vujsić, sa Čkaljom, Dobro. Igrao, bre, Raša i Salaša. Znaš, bre, nemaš vremena, ti ispričaš šta je sve radio, šta je... Nema nagrade koju nije dobio, nema reditelja s kojim nije radio, bio upravnik... Pozorište na Terazijama, Doma kulture Vuk Karadžić, sad je direktor Narodnog pozorišta u Beogradu. Ajde nešto, sve to znamo, sve je Google, to ti sve Google. Pa dobro, glupi Google. Google, daj nešto životno, no, nešto masno, no, nešto da što curi. Niko ne zna. Pa daš niko što pa niko ne zna da mnogo voli da vozi motore. Yeah. Da, stavi kacigu i onda niko ne zna, razumeš? Pa šta je to, kriza srednje godine, šta je to? Pa nije on to, ja od kad ga znam, on to vozi. Kad je bio tinejdžer, vozio prvo one male, pa sad vozio ove veće i tako. A dobro, ništa mi nisi naročito rekao. Ajde. E, Vule, dragi, toliko mi je drago da te vidim. Evo, u istom smo gradu, bavimo se istim poslom. Mislim, malo si ti je zastranio, ali tu si negde vruće, vruće. A ne pamtim kad sam te videla. Eto. Da. Jeste. Ja sam malo zastranio, a ti si straight, potpuno. Kako znaš? Straight? I ja ovaj. Ali ti, hvala ti na pozivu, Seko. Ma, ja, baš hvala mi je drago što si došao. A, i sad kako si se ovde razgovarao sa ovim mojim okolnim prijateljima i ovim ljudima što rade, toliko da. Sam se podsjetila kakav si ti komičar, čoveče. I kako smo igrali neke ludačke predstave božanstvene koje su išle 1000 puta, kako si vozio onako fantastično, kakve si filmove snimao kao komičar, stvarno. Ali da li si ti odustao, je li se baviš još glumom, je li igraš? Kako ne, kako ne. Ajde, pričaj šta igraš. A posle ću te pitan kako si počeo. Hvala ti. Hvala ti. Meni je prvo zadovoljstvo što sam ja kao mlad glumac imao priliku da uopšte budem u ateljeu i da upoznam vas koji ste tada bili u punoj snazi. To je meni veliko zadovoljstvo bilo. I naravno za nas mlađi u tom trenutku je to, kako bih rekao, za one koji ne znaju, naše starije kolege tada su nas primile bez ikakve rezerve. Pa oni to su je ateljema, kakvi, nima nikakvi. Primili nas i praktično uputili sve i primili kao da smo jednaki i to je bilo jedno divno iskustvo i snaga koju smo tada dobili. Jeste. I to zadovoljstvo smo igrali na sceni u stvari Jeste. Vezano za čitav taj period kad smo imali prilike da igramo zajedničke predstave. I na tome Jeste. Ti mnogo hvala. Ali ja jesam nastavio da radim, naravno, ja igram, recimo, imam 2 predstave na Terazijama i to je moje veliko zadovoljstvo. To znam da si da ti... Da, a igram, šta igraš? Igram vruć? Tamo vruće, recimo, to, koje smo... To je ludačka predstava. Da, sa Sojom postavili 90. godine, igra se 32 godine. Koliko ste odigrali? Pa 520, na primjer. Bože, mili. Da, igrali smo i igramo još. Da. I još igramo, sad malo neku pauzicu pravimo, ali... A druga predstava je Brodvejske vragolije, isto jedan vrlo zanimljiv muzički videla, komad. Da. Ja sam imao sreću tada, još 87. da me Soja pozove, da uskočim u
tu četvorku, Tanja Bošković, Danica Maksimović, Radi Marjanović i ja sam ušao kao četvrti tada. E lista podela izmene. Ostala ta? Pa ne, za vruće ne, ne, ne. Naravno, od vrućeg se podela promenila za ovih 30 godina, ostalo je nas troje četvoro koji smo isti. Međutim, to je predstava koja je stvarno rediteljsko delo i hvala Soji što nam je omogućila da kroz to živimo da. Dalje na sceni. Soja je bila prepoznavala talente i šta joj treba onako na kilometar. Da. Nije trpela nekakve egzibicije, lažne. Ne. Niti fejkove, glumce. Odmah je prepoznavala, strašan nos je imala. Na prvoj i drugoj probi samo kaže hvala, doviđenja. Jeste, bila je čak malo i surova, ja neću sad da ispričam. Tako da ja nisam, znaš, bez obzira što evo, sam imao prilike i jednom trenutku sam 96. i bio i direktor Terazija, tako je. Jeste. Ti si prvi put bio direktor Terazija. Jeste. Ko je 90? 96. 7. Pa kako si to, izašao na kraj tada? Sam? Nemam pojma. Sad kad pomislim o tom periodu, razmišljam pojma šta sam ja radio, otkud mi. Kakve si im plate godinama. Davao? Šta su im? Neke plate, nemam dobro pojma. Dobro te nisu ubili. Dobro, ljudi nisu imali bukvalno nisu imali za život. To je strašan da, period. Da, da, strašno je bilo. Strašno. Najteži. A igrali ste predstave? Igrali smo, pa pozorišta su radila. Svi smo radili, da. Smo radili. Ali je bilo publike, ne mogu da se sjetiti. To je bilo vreme bombardovanja, baš direktno. Da, da, tu su bila neka pravila kad se igra predstava. Jeste, nije se igrala uveče, ali uveče je bilo bombardovanje. Jeste, pa smo svi kao preko dana glumili neki život. Jeste, ono, da. Ono nekako da dočekaš to te... Dobro, nažalost, bulence, da. Baš idio. Tako da, eto... Da, reci mi, ti si počeo, kao dete si počeo da glumiš. Majka te je uvela u glumu, da, ili, da, ili si ti vuko za rukav? Ne, nisam. Ja vidi, kao i svi muškarci, ja sam se osvestio nekdo oko 35. Tako da sa 7 godina moš misli... Žena te osvestila, pa da. Goca. Probudim se ja s 35, jednom u krevetu, u pola... Kažem, jao, vrana, kao što je bilo? Pa ja sam oženjen, imam dvoje dece. Ja. Koka žena, Gordana. Goca. Tako da ja sa 7 godina sigurno nisam znao šta radim. Ne. Ali majka moja, mi smo živeli prilično skromno dole na Dorćolu. I onda je ona pronašla da ja odem u tur, primili su mu dramsku grupu i od tog ali trenutka... Ali čekaj, ona je bila vezana nešto za teatr? Jeste, ona je bila, igrala je u amaterskom pozorištu pa i tako, imala je znači, neku vezu. Da, da, pa da. Svoju, životnu. Da, pa to kaže. Da, i da. Ja sam onda, znaš kako je to bilo tada, u to vreme su nas u tim sekcijama... Pogotovo to u Radio Beogradu, koja je bila jedina. Da, da. Dođu reditelji, izaberu, mene su birali. Ja sam imao sreće, to ja nisam. Tako da ja nisam osvestio da ja to želim. Da, da. Prosto se to tako dešavalo od te moje mladosti. I evo, prođe i to, i pa horizont je prošao. I ja se još time bavim. Pa to je tipično za muškarce, znaš. Da. Dok se osveste u 50-oj, ono za sve. Da bome. I nekako, znaš, vidim da ću se osvešćivati sve više i više, a nisam baš nešto voljan. A šta si glumio kao dete? Pa, pamtiš nešto? Je pa bilo naravno, nešto, naravno. Neko imam zadovoljstvo? Jednu, evo ovako, imam jednu divnu sliku, crno-belu, na kojoj sam sa Brankom Veselinović, Živkom Milenkovićem, celom tom ekipom koja je radila Veselo veče. I ja kao dete. Pa oni su bili ono... Špic glumci. Ono, ja sam kod dete igrao u emisijama Veselo veče. Igrao sam u onim tamo, ja ne znam, crno-belim serijama. Pojavio sam se čak i u Diplomcima jednom. A onda smo 72. Branko Bauer radi Salaš. Zimovnjaku se ludi Salaš. Ta se radio tu seliju. I naravno... I tu si imao ozbiljnu, mislim... Jest. A koliko si imao godina? Pa 12. Ja. 12 godina. Pa znači ti si wunderkind, ono? Ja sam to, nažalost, da moju... Da si voleo ili te mučilo to? Ne, nije. Ma to je meni... Znaš šta, ja sam imao u stvari, tad sam upoznao Štimca, divnog Štimca, koji, kako bih rekao... Te povuko, da. Da bome. I tu smo mi zajedno, Karaklajić je bio pomoćnik reditelja, on me stalno jurio oko kola da me bije, ali nikako nije mogo da me uvati. I sad kad ga vidim... Da, čekaj, šta je on bio, reditelj? Pomoćnik reditelja, pomoćnik reditelja. Da, on je bio, da. Asistent, tako asistent, reći. Da, već. Da. Ja ne znam tačno. Pa moćnik, dobro si rekao. Sa divnim Branko Bauer, ozbiljan reditelj. Da. I onda sam, ja sam, prilično sam bio nestošan, dosta sam ih nervirao. Pa dobro, ali, dete, mislim. Ali vidiš da si bio... Kao da sam bio... se sad promenio.
Da, da, čekaj, Vule, ali bio si upotrebljiv, šta im je trebalo, oni su dobijali to od tebe. Ja sam njima glumao, oni meni hranu i to je to. Mislim da je sasvim dovoljna razmena bila. Jesu te platili nešto? Pa ne, ja sam to ne. Mami, makar da... 68. Bojan Stupica postavlja komad nagrada, neku kubansku pisa. Sećam se to, kako da ne. Pa ja igram vamračno dete Rade Đuričin, a Bojan režira. Da, da, da. A Rada Đuričin mi igra Kevu. I mi se od tada znamo. I Mira Stupica, ja da, znam. Da, da, sećam kao, se. Mene Irena nagrad. Kolesar čuvala tada da. U pozorištu. Ja. To je vreme, to je še, imam plakat originalne predstave te, i tad se je na plakatima pa pisalo... Pa to je čuvena predstava, koji put da. Se igra, kao 270. Da, da. Put. Znaš, ono, ima, pisalo je tada. Ja, i onda sam ja ostao u toj jako dobrim prijateljskim odnosima i sa Radom. Još, znači, od tog detinjstva. A tad su mi za predstavu davali neku kiflu. Ja nisam vidio te kifle, ne znam da su to kupovali. To meni bilo, pojedem tu kiflu, skačem do plafona. Da, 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 da. Čekaj, to te, su ti privatno davali, a ne kao rekvizitu? Kao rekvizitu. Aha, ti pojedeš rekvizit. I ja onda skačem kolo. Da, da, da. A eto, to su te godine. I naravno, bio sam jedno, da ne zaboravim, jedno čkaljine dece u prvim kamiončijem. Aha. Pa ti si čoveče, imao sam svašta. Imao karijeru da kao dete. Neverovatno stvar. I čekaj, i posle si išao na akademiju. Da. Bio si kod koga? Pa kod Milje Dedića sam bio. Pa znači, lepo, divno. Kod ljudi koji su imali... Bio si sa Laušem na klasu. Da, Laušević, Svijanović, da. Brstina, da. Ja, posao sjajna klasa. Sonja Savić, ja. Da, Ježin Olivera i svi, da. Bilo nas je Andrija pokojni i da. Ko je odlično, Andrija? Pa, Andrej iz Narodnog pozorišta. Aha. Ali, dobra je to klasa bila. Da, dobra ne, je to klasa to su bila. Sve sjaj... Ma nisu oni primali ništa sumnjivo. Oni to su... Da, dobra, to te godine, što da. Što su sjajni i, reditelji bili i bili pedagozi. Bili smo željni da radimo da. I toliko da. Smo Minju mučili ga da on nama, on je metodske jedinice nama objašnjavao, mi smo do tančina proučili postupke, radnje, sve živo, da dan danas mogu da izložim ovaj plan rada za školu, Veren, mislim, do koje mere to bilo kod njega precizno. I mi smo zahtevali i više, i više, i više od njega. I čekaj, šta si zapamtio kasnije? Šta si dobijao posle od uloga u pozorištu, ali što ti je onako ostavilo neko lepo sećanje gde si napredovao ti za sebe? Pa, ne? Seko, prvo, ja sam se odmah upisao u atelje. Mm-hmm. Upisao? Da. Primio te atelje? Da. I, je li to Mira Trajlović? To je Mira Trajlović, da. To je taman je tada, ja mislim, godinu dana posle toga je ona otišla. A, to je već bio kraj. 82. i 3. da. Da ne znam po godinama. Pa da, bome, tada. I ja sam tada imao priliku da igram te i lepe naslove i Ratković me obožavao te. Voleo. Radio si Čonkina. Čonkina smo radili. Da. Moram priznati da kažem, za sve te godine... Da sam više pameti imao, sigurno bih bio korisniji za reditelja, ali mladost, ludost. Kako? Tako da, da bi da, bolje igrao? Da, možda bi moglo i bolje to sve da Ma se... Ne, ali nekako odličan. Imao sam prilike da igram. Pa ja kako već, smo kulise igrali? Kulise kako smo igrali, igrao, ja ne znam koliko puta već. Da. Taj isto naporan, ali fenomenalan komad, da. To smo igrali. Ma te, znaš šta, ti si komičar, onako, da. Koji se retko nađe tako, da. Baš si bio potreban Beogradu, da. Uopšte beogradskim scenama. I onda nekako si mi nestao iz kadra. Da. Znaš, gde si otišao, šta si radio? A u stvari nisam, znaš, ja sam jednim delom prebacio svoje interesovanja, 86. se upoznajem sa Sojom. Jovanović, ja sam od 87. do njene smrti radio sa njom. Ja sam 6 predstava uradio međuvremenu sa Sojom. Gde? Neke na Terazijama. Aha. Jedna je čak bila u ateljevu. Koja? Jedna od tih predstava, mislim da je vezana za Kipar. Ne da znam, tako zvalo. Da, jedna da. Drama venecijanskim trgovcima koji su u to da. Vreme, tih godina držali Kipar. Jedan da, zaplet ovako.
Ali ti si kod Mucija igrao puno? Igrao sam i kod Mucija, tako da u suštini ja sam imao prilike i da snimam. Znaš, dosta sam i snimao. Ti si puno snimao. Filmova. I, a koji su ti dragi filmovi? To što pa vidi, si... sa Kresujom dragi... moram priznati da mi je jako drago što sam radio. A šta si radio? Pa Oktoberfest smo radili tih godina i to je bilo... To je bio jedan jako ozbiljan, a Kreso je isto nije trpeo, prosto je bio tako, eto, teo je jak, baš uverljivost je hteo na neposredno. I moram priznati, stvarno smo uživali radeći taj veoma ozbiljan film. On je tražio dokumentarnost. Jeste, da budemo što... Ali kakav si divan u Šećernoj vodici ti sam. A Šećerna vodica Bata, da, Bata Brada. Da, pa Sonja, ja oludila. Da, to je bilo i takođe vreme i Miša Radivojević i tako dalje. Radili smo, dosta smo tada radili. Lepo, tako je bilo vreme. Nekako je film naš bio u to vreme i drugačiji i sve, mislim, nekako. Pa, lepo se radilo, da. Ali ti si posebno dobro radio i bio si tražen, imao si, stvarno je glumište imalo potrebu za takvim tipom da. Kao što si ti, da. A mislim da si se malo, u mojoj glavi je tako što si se malo sklonio. Pa vidi, znači, možda se nisam sklonio, ali nisam insistirao, da tako nisi kažem. Nisi insistirao, znači, ali se malo otišao si u direktore, možda te je to odvuklo. Pa gledaj, 80... Kad si ti postao neki upravnik? Pa ne, 96. sam bio, čini mi se, predsjednik Udruženja dramskih umetnika, posle C.E.C. Bojković. Pa dobro, to je ništa, mislim. Tada, 97. sam prvi put bio direktor pozorišta na Terazijama. Pa malo li je, znaš, pa pazi, 97. od tada nisi napuštao te funkcije. Pa jesam, nego nisam, kako bih rekao, ali nisam nešto, pravo ti kažem, insistirao, kako bih rekao, nemam opsednutost glumom u tom smislu. Ja nemam šta, niti znam šta drugo bolje da radim. Ali sigurno su te zvali da radiš. Pa i radim, da, nego možda ti nisam bio vizuri. Ajde, a šta si zadnje radio i šta ćeš raditi, ajde, to mi sve pričaj. Pa radio sam sa jednim igrom slučaja, naravno, više kao poklon s jednim australijskim rediteljem sam radio. Došao je ovde, tražio je glumce i eto, ja sam mu se svidao. Smo radili neki komad koji govori o turbulentnim vremenima ovde na Balkanu i tako dalje. Divan, jedan mladić, pa možda ćemo još nekada raditi. To je relativno bilo skoro ovde. Smo snimali po celoj Srbiji. A snimali, da, film. Je to gotovo? Ja mislim da jeste sada. Gotovo još da je sad treba da izađe, na primjer. To je australijski. Tu si neku lepu ulogu. Pa jeste. Mi koji nismo, nam nije matični jezik engleski, dobijamo tako. Eto, ja sam dobio, to je neka jača epizoda, eto, tako da kažem. Ali nema veze, film je divan. Ja sam učestvovao, ali tako. A ko još igra od naše? Pa nije mnogo glumaca, ne znam ni da li je malo. Niko već. Da, ne usetim sada, ima već tome. I onda šta je još to, mislim, što ti je drago bilo je, što te je privuklo kao... Pa dobro, evo, i posljednje ovo što sam radio je to u pozorišnom Terazijama Brodarske vragolije, koje sveža predstava ima godinu i nešto dve godine. Da, to publika voli, to je jedan zanimljiv komad. Publika tamo sve voli. Jeste, oni nikakav problem s publikom nemaju. Teško dobiti kartu, čoveč. Jeste, Terazije su sjajne. Imaju definisan profil i jako, imaju svoju publiku koja do detančina sve prati i tako. I onda nekako ni ne razmišljam o tome što sam radio. Radio sam svašta. Naravno. Mislim, više vozim motor nego što radim. Jao, to sam čuo, da, pa zna, jao. Ali ti si i pre vozio motor. Ovde ima pitanje da li je to kriza srednjih godina. Pa ako je traje od 75. onda nije srednjih godina. Da, i to što ja pamtim kad si ti vozio motor. Ali motorcikl je jedno vrlo praktično prevozno sredstvo za grad, tako da nema veze samo sa krizom. To obično neko kupi, vjerojatno sa 40-50, tako je kriza. A ja imam 6 motora. Slušaj, pa ja, znaš koliko ja sam stara, pa sam se kao devojka vozila Vespom. Ali sam ja vozila. Po gradu je to fenomenalno, zato što se ide na mnogo mesta, grad je zapušen, mnogo vozila. I onda je motor jako korisna stvar. Ali korisna, ali mislim da je rizično. Jeste, veoma je i opasno. I sad došao si svojim... Sad sam došao s električnim vozilom nekim, koje je još praktičnije, jer može se šunja s njim.
ali motor je već druga priča. Ja na mom velikom jednom motoru imam dosta kilometara, obišao sam pola Evrope i celu Srbiju, naravno. Sam ili si sa Gorcom? Pa sam. Ne, Gordana ne može, ona ima strah od tog pomeranja i ona se ne vozi. Sam si išao, da. Ili u grupi nekoj? Pa neki put u grupi, ali ne, ili se dogovorimo da se nađemo negde, ne znam, negde u Alpima ili negde a se nađemo. A nisi imao, ne daj Bože, neku... Imao sam, imao sam. Imao sam ovaj, neminovno je na motoru, kad tad se padne. Jest. Naravno, treba voditi i biti svestan, ako se poštuju propisi i vozi kako treba, onda su i posledice minimalne, a i nema pada. Međutim, ako se preteruje ili ja čovjek nema sreće, može sam čisto čovjek da nema sreće. Ne zavisi sve od tebe, čoveč. Onda može da bude problematično, a i to je ravnopravno prevozno sredstvo u saobraćaju i ovaj, postoji naravno čitav niz i asocijacija i udruženja i Agencije za bezbednost saobraćaja i saobraćajne policije i prati se, kako bih rekao, razvoj motorcikli, pogotovo u vreme rata, su malo zamrli i to se polako i tržište i uopšte ceo taj koncept se ponovo podigao. Ali sad su trotineti, ti si došao na trotinete. Da, i trotineta ima sada. A to je opasno do bola. Pa to su ta električna vozila koja, eto, su došla i do dvotočkaša. Ti sad imaš praktično motore na električni pogon, što ja nemam ništa protiv, to je meni sve super prihvatljivo, da. Ali ja se time bavim, volim to više, volim da rastavljam te motore, da se igram kao neki projekat preko zime, nego što volim da vozim. Da rastavljaš? Da. Dobro, reci mi, da li nešto sad snimaš, da li si u planu nešto, da li nešto glumiš u planu, da li ti je nešto... Pa nisam nešto zapeo, pravo da. Ti kažem. I na kraju krajeva ne zavisi neke stvari od mene. Treba ma ne zavisi, ali sigurno... Ali nešto ljudi nešto odustaju, verovatno, da... Kao ja što te sve pitam, izašao si mi iz kadra. Da. Dobro, ja sam ušla u duboke godine, pa ne znam šta ljudi rade. Ali mislim da bi mnogo više mogao da glumiš i da ti si baš opet stoti put, kažem, potreban beogradskoj pozorišnoj sceni i tako dalje, ali... Šta možeš, ti si direktor, kako izlaziš na kraj sa kolegama u Narodnom? Pa, nemam ja tu problema. Pa, ogromno je to. Velika je to kuća, ali ima... Imaš zamenike ili šta? Ima, naravno, postoji čitava struktura, to je... Se ljute glumci. Pravni subjekt. Glumci... Se žale na sve i svašta. Ne ljute se glumci. Naprotiv, evo danas mi je bila Nela, vrlo smo lepo razgovarali i drugi glumci i mislim da se prilično vodi računa. Brinuti o jednoj kući nije samo u tom apstraktnom smislu, nego se brinemo i o Narodnom pozorištu. Evo, uspeo sam praktično ove godine, posle skoro 40 godina grejanja na mazut i prljavu tehnologiju, na heavy fuel oil, da uvedem centralno grejanje. Eto, vidiš čime se baviš. Da, ali to je pitanje uslova rada za te ljude. Radit ćemo sada kompletan vodovod. Pa čekaj, nemaš ti zamenika za takve stvari? Ima, naravno, naravno. Ne radim ja pone, menjam ja cebi. Da ti kaže, sećam se Mire Trajlović, kad sam jednom došla i kaže, Miro, nema smisla u bifeu, ova kafa koliko košta, ali kaže, nisam ti ja bifeđika. Znaš, je tako i ti. A jeste, ja nemam, Znaš, pa valjda gurneš nekog ispred. Ne, postoji čitav niz aktivnosti. Što ti moraš da... Tako je, pazi, radi se o 20.000 kvadrata, mi imamo preko 1.000 kvadrata mokrih čvorova. I to mora da radi čitava služba i postoji proces jedan kako se takva stvar radi. Ali u stvari, ekonomično, domaćinski voditi tu kuću znači napraviti dobre radne uslove tim ljudima. Pa isto tako i baletu, Narodno pozorište je sada u 100 godina proslave, 100 godina postojanja. Baleta. To je veliki jubilej. Ja, veliki jubilej. Je li u dobrom stanju balet? Pa balet je u stanju koji sam ga ja zatekao posle jednog perioda kojim je bilo uspona i padova i tako dalje. I naravno... Tu velika nega treba. Velika nega treba i ja ću za ono što ja mislim potrošiti sigurno bar 2 godine da dovedem u red. To što ja mislim da treba se... Neko je možda mislio da je sve bilo u redu. Ali ja kažem, ne kažem da nije. Ali ima nekih prosto mojih ideja i tako dalje i u operi. Ali ja mislim da je, Seko, to ti vrlo dobro znaš, svi mi koji smo sa scene, onaj mali
tanki sloj ezoterije jedne koja postoji samo kada se igra predstava. Da. I koja nestaje u trivialnosti običnog života kada se to završi, je nešto najdragocenije što mi imamo u kulturi. Jest. Znači, to, za to se vredi boriti. Pa dobro, ali to zahteva sve da... Da, jest. To, jest. Na to mesto na kom si ti, to stvarno treba gineš, ono. Čekaj da te pitam za Isidoru, ona je reditelj, je li tako? Jesi joj dao nešto da režira u Narodnom? Neće ona režirati u Narodnom. Boga mi hoće, što da neće? Pa možda kad ja ne budem direktor. A zašto? Kakvi su to stavovi? Pa dobro, moj stav je takav, ja ne želim da moje dete, pogotovo moja ćerka, ima veze sa mnom. Radiće, radi ja, ona. Ona radi, ona ima svoj život, da. Radi vredno. Dobro. A gde je... Evo, sada radi jedan divan komad Viripajeva u ateljevu. To su monolozi neki. Aha, a gde, u gore ili dole? Dole, dole, ja mislim će dole biti. Ovaj, u podrumu igra. Za ugalj, što sam ja rekla. U podrumu za ugalj. Ali ja igram u podrumu za ugalj sa 100 godina. Posle predstavlja izlazim u garavi. Da, da. Ali ovaj... To sam Uciju rekla. Rekao, to nije scena, rekao, to je podrum za ugalj. On se ne ljutio strašno. Pa da, dosta, ovaj, samo po lopatu da su nam dali. Tačno, znaš šta, nije ta scena. A dobro, ali nećemo dobro, to. Da, i onda me zamolila znači da jedan monolog igram tu isto kod nje. Pa lepo, ja sam prihvatio divno. To. Naravno, divno. Potpisao sam ugovor na 0 dinara, neću uopšte da... Po to je atelje. I onako bi zaradio da, puno. Da, bi zaradio, znaš, pa onda... Obogatio bi se. Ali dobro, to je atelje kuća u kojoj sam ja, iz koje sam ja, neću, nema smisla se što naplaćujem. Majde, tako da neću to uraditi, ali drago mi je da ona radi. Divno, ona radi divno. Po celoj Srbiji. Je li to ona radio. Našla tekst ili šta? Jeste, jeste. Ona u dogovoru. Viripajeva. Da, Viripajeva radi. Znam, to znam, su, znam. Pa to su monolozi i on se, naravno, Viripajev se bavi istinom i laži igra iluzijama. Pa igra, cele igra, Cvetković. Pa divno. Igra interesantna, pa mladi vidiš. Neki glumci i tako. Jedna divno, dobra. Divno. Dobro, porodica ti je dobro, boce je dobro, druga čerka je sve okej. Okay. Hvala Bogu, divno. Bule, divan si, toliko mi je drago što si došao i što te vidim. Uvek ali, ću da dođem. Ali ovaj, eto, i drago mi je da igraš kod Isidore. To je jedino što si rekao da igraš, ispalo. Znači, ti si ipak uglavnom direktor. Dobro te Isidora povukla malo. Jeste, da. To biti sada ovako da. Impuls jedan. Da, možda započnem sada karijeru. Tako je. Nema tu šta. Pa da ti kažem, super si u špicu. Da. Odlično izgledaš i takav. Također. Možeš da budeš ko Marcello Mastrojani. Idem imam tačno 63 u maju. Stvarno? I idem samo na lepotu sada. Ja, više pamet ne. Pamet smo potrošili. Pa tako i izgleda. Da, viš, prvo si stigo do jedne fine figure, lepo izgledaš i... Samo, si radio neki lifting i to? Jesam, radio sam to. Sad ću za leto također da radim ovaj, da neke delove. Da se napumpaš malo. Da se pripremim. Ipak sam u godinama kada to moram da radim. Da. Nema. Super tako. Si. Hvala ti puno. Pozdravi porodicu. Jo, hvala. Želim ti prvo zdravlje svima, a drugo da se vratiš sceni. Eto. Seko, hvala tebi što si me pozvala. Puno mi znači... I, nije to velika je stvar što me ti zoveš da s tobom razgovaram. Hvala ti. Ljubim te. Neverovatno, Rade, znaš da si bio potpuno u pravu za Buleta, on stvarno vozi motor, ali mislim da ne sme to da radi. Može kiša bude, može se okrize, nije on baš u tim godinama, razumeš, da se usudi, pa onda kakve guža u saobraćaju, nije to jednostavno. Ne. I ja sam se jednom vozio motorom. Je? Znaš, ne boj da kažem. Bilo je užasno. Pa šta si kukavica? Pa viš kakvih si kukavica, Rade? Nije, ma kakvih. Prikaži da si kukavica. Nisam da ti kažem, ja ne znam odakle sam se vraćao, nešto nisam išao ovako stopirao, razumiješ? Neće da stane niko ovi. Sa kolima neće da stane niko, ko da sam, ne znam, razumiješ? Stade neki motorđije ovako. I kaže, penji se.
Nekako seko sam imao utisak da mi je napravio ponudu koju nisam mogao da odbijem, razumiješ? Stvarno? I dao mi... Pa ko zna ko je mogao da bude, viš kako nisi normalan. Kaciga, sve i onako, znaš, kad se ti popneš ovako, valjda tako i treba, pa onda ti valjda ova pozadina bude ko neki spoiler, ovo ono, kad je krenuo, on seko... Užas, pa viš da si kukavica. Kakav je to užas bio. Pa svi se vozimo torom, ti kukumavčiš tu čovjek. Ja sam mislio da me vozi kod svojih drugara, da će to biti to, razumeš, da je to, razumeš, da nema dalje. Ma seko, to je između kamiona, ona bela linija, pa se nagne, pa skroz ovako, ja sam sve sklanjam, a kakvi ne vredi čovjek. Rodio si se kao kukavica, eto. Ja ne znam kako smo preživjeli, eto, veruj mi da ne znam kako smo preživjeli. Dobri, šta je bilo posle? Ništa, eto, ostao sam živ, to je to, razumeš, ali morali su ovi njegovi drugari da me odvajaju od njega, jer ja sam valjda dobio neke grčeve, kako sam se drgao, u šakama sam dobio neke grčeve, nisam mogao da pustim, časna reč ti kažem. I onda su mi skidali prst po prst, razumeš, nekako nas odvojiš, ali to tad i nikad više, nikad pa to kao neki seks da je bio, šta je? Za malo. Pa da znaš i da liči. Ja, makar se ja tako osjećam, a za njega ne znam. Čuti čoveče. Da. Tek sam kući video da nisam skinuo kacigu. Uf. Jao, rade.